Gradnja kuće je konačno počela. 1, 2, 3, izvisadom! Ali nam nedostaje još mnogo materijala. Treba nam malo OSB-a. Ne. Ne, a? Ne. Dobro, druže, hvala. Da li je ovo preveliki zalogaj? Ovdje gledaju samo... Dinar ostavi uđe, pa to da ti neko pomogne... Da vidim. Da li će san pokojne Slavice biti ispunjen? Da li biste vi imali nešto protiv da mi odemo da ga nađemo i da stupimo u kontakt sa njim? No, nemam ništa protiv. Potraga ih je odvela u Vranje, ali do cilja je težak put. Ali ja sam mislio da ćete da mi objasnite da nađem to. Objasnit ćemo, nije problem, dole u centru, pa levo je jedna uličica. Znači sad desno, levo, levo. Znači potpuno sam pogrešio poziciju. Tamo ona pravo ste rekli. I konačno, posle dužeg vremena, nailazimo na traženog čoveka. Mogu da uđem jako da se. Može, može, stava. I taman kada su se svi skupili da ubrzaju radove, porodica zadaje neočekivani udarac. Evo, ti si tu. Gde su mi dvojica? Šta ve radi? Pije kafu? Šta radi? Ne znam. I gde je Ujka? I gde to radimo za decu? I gde to? Što se mene tiče, to je za mene skandal. Niste ozbiljno shvatili ovaj serijal, zbog toga i sve možda kuće i ne završi. Da li će se završiti kuća porodice Bosanac?